Pozdrav svima, ja sam Easy Linguist i danas učimo lekciju broj 8. Učit ćemo jednu od stvari koja nam može biti korisna u svakodnevnom životu, ako živimo u zemljama u kojima se govori nemački jezik ili ako smo na putovanju. Tema o kojoj ćemo danas pričati jesu namirnice koje koristimo u svakodnevnom životu. Das Lebensmittel. Dakle, učimo namirnice, tačnije kako ih izmeriti, kupiti, zatražiti i tako dalje. Ovdje je bitno da napomenemo da nećemo podeliti namirnice po značaju, da li su voće ili povrće, već isključivo po rodu, da li su muškog, ženskog ili srednjeg roda, da bismo lakše zapamtili rodove imenica. Imenice muškog roda: der Apfel, jabuka; der Paprika, paprika; der Knoblauch, beli luk; der Fisch, riba; der Käse, sir. Imenice ženskog roda su sljedeće: die Birne, kruška; die Banane, banana; die Zitrone, limun; die Kiwi, kiwi; die Marille, kajsija u Austriji, a u Njemačkoj se kaže die Aprikose; die Erdbeere, jagoda; die Karote, šargarepa, a može da se kaže i die Möhre. Ostale su nam još imenice srednjeg roda: das Radieschen, rotkvica; das Brot, hleb; das Öl, ulje; das Ei, jaje; das Mehl, brašno. Možemo primetiti kako bismo lakše zapamtili da imamo puno voća koje je ženskog roda, a da su imenice srednjeg roda oni sastojci koji nam trebaju kada nešto mesimo ili spremamo kolače. To su brašno, jaja, ulje, hleb. Glagoli koji su nam potrebni kada uđemo u prodavnici su sljedeći: wiegen, meriti; ich wiege, ja merim; du wiegst, ti meriš; sie es wiegt, on, ona, ono meri; wir wiegen, mi merimo; ihr wiegt, vi merite; sie wiegen, oni mere. Kosten znači koštati ili probati. Ich koste, ja probam; du kostest, ti probaš; sie es kostet, on, ona, ono proba. Wir kosten, mi probamo; ihr kostet, vi probate; sie kosten, oni probaju; i sie kosten, velikim kao vi probate, učtivo. Imamo glagol nehmen, koji se razlikuje od ostalih glagola i ukazuje na neke nepravilnosti u prezentu i bitno je da ga naučimo na pamet. Ich nehme, ja uzimam; du nimmst, ti uzimaš; sie es nimmt, on, ona, ono uzima; wir nehmen, mi uzimamo; ihr nehmt, vi uzimate; sie nehmen, oni uzimaju. Također bismo trebali da ponovimo prvu lekciju gdje smo učili pozdrave i kako da kažemo dobar dan, doviđenja i slično. Tako ćemo biti sigurni kada uđemo u prodavnicu da možemo bez problema da započnemo konverzaciju. Dalje su nam potrebne merne jedinice. Količinu namirnica koja nam je potrebna možemo iskazati u kilogramima, dekagramima i gramima. Das kilo, množine die kilos ili das kilogram; das dekagram, skraćeno deka; i imamo das gram. Na primjer, u prodavnici možemo zatražiti 10 deka Schinken, 10 dekagrama šunke; 2 kilos Karoten, 2 kg šargarepe; 1 liter Saft, 1 liter soka ili 1 Flasche Wasser, 1 flašu vode; 1 Packung Backpulver, pakovanje praška za pecivo. Za domaći nam napišite u komentarima vašu listu za kupovinu ili namirnice koje rado kupujete u supermarketu. Na taj način ćete uvežbati nove reči i merne jedinice. Ako imate nekih nedoumica ili pitanja, pišite nam u komentaru i mi ćemo vam uvek rado odgovoriti. Također, ukoliko imate neke želje šta biste voljeli da naučite u narednim lekcijama, možete svakako napisati u komentaru ispod slike. Einen schönen Tag, lep dan, do sljedeće lekcije.